Nemam para, nemam druga, u kafani samo tuga. Šemso bre, da ne piješ malo previše. Mislim da više nisi pijanica te bro, ti si postao alkoholičar bre. Ma hvala. Evo, samo još jednu i neću više, jel može? Aj dobro, šta je ovo? Jao, sad kad se zadamo, ovako, imate od mene 4 ture, može? A vidi bre ko je došao. A rođače, sad nešto slavimo, a? Sad se kurčimo ovde, jel? Pa joj, gdje neću, jes vidio šta smo radili onim klincima? 8 s lukom, da vidiš kako plaću. A video sam ja sve rođače, znaš šta sam još video, jel? Znaš šta sam još video? Ne znam, Mile, šta si vidio? Video sam vas bre pre par sedmica protiv Barse. Keve vam pozdravim ovde, upucam Mesija da ne može igrati i opet vas podaru ko siroma na politanku. Ej, sad se tu nešto pravite face, a pobedili neke klinci iz šume. Jel ti bre znaš koliko sam izgubio na kladionici zbog vas? Oborili ste me ko Turci ruski avion bre. Pa dobro, Mile, joj, znaš, tad nije bila naša noć, ali ovo je bila naša noć. Biće ovo tvoja noć bre, sad ću da ti je dam. Stani tu i ne miči. Nemoj Mile, nemoj biti lud, Mile. Stani tu i šuti bre, moj ne da pucam. Šemso, sad ćemo da vidimo koliko si pijan. Šta volam, hoćemo li to da gađamo? Hoćeš bre, hoćeš Šemso, gađaj, kazni gada što me obori. Ako fuliš, to znači da previše piješ i moraš da prestaneš. Evo, sad ćemo vidjeti to. Jebi ga. Vidiš da si previše pijan bre, pa ne možeš da pogodiš odavde. Stani tamo bre, ne miči. Sačkaj, Bolan, sačkaj, samo da se malo uredim. Nisam bio skoncentrisan, znaš. Samo da se malo doradim. Sad ćemo da vidimo čija majka crno vono polete. Stani mirno. Eto ga. Ajde još jednu. Evo ga opet. Evo, bravo. Jebote bre, kako sad pogađaš svaku? Ma, malo prije sam vidio duplo, pa nisam znao koga da gađam. Sad vidim trostruko, pa samo ciljam onog u sredini. Nema šanse da fulim. Mogu ja cijeli dan ovako. Ej, imamo li još boca? Nema, bem ti. Aj dobro, nek ti ovo bude lekcija. Ajde sad da sednemo ko braća za 100 momci što ste se tamo skupili. Aj momci, šta ćeš?